momčilom, učestvovao si, da kažemo, po pozivu Društva matematičara Srbije ovog vikenda u Bugarskoj na jednom takmičenju iz informatike. Reci nam o čemu se radi, od kada do kada je bilo takmičenje i naravno tvoje utiske sa takmičenja. Ovo takmičenje je inače međunarodni turnir koji Bugari organizuju u svom univerzitetskom gradu Šumenu svake godine. Ovo je, verujem, bio sedmi turnir. Oni su krenuli od pre nekoliko godina da organizuju taj turnir. Dolaze najbolji programeri iz Rumunije, Moldavije, Rusije, Srbije i naravno Bugarske, koji su uglavnom sve iz srednje škole, iz posebnih matematičkih gimnazija. Ja sam jedan od retkih, ako ne i jedini, koji je tamo bio u običnoj osnovnoj školi. Taj turnir se održava ovog vikenda od 27. do 29. novembra. Jedan dan je bio takmičenje, to je bio 28. u subotu. Takmičenje traje 5 sati od 8 do 1. Rešavaju se 3 zadatka, a postoje dve kategorije, juniorska i seniorska. Juniori su inače do 15,5 godina, a seniori su stari. Jesi ti učestvovao? Ja sam učestvovao u juniorskoj kategoriji. Bio sam među najmlađima tamo zato što imam tek nešto 12,5 godina, nemam ni 13 godina, a skoro svi su imali 15 godina, najmanje 14. Ja sam jako zadovoljan svojim uspehom. U srpskoj reprezentaciji sam drugi, a Srbija inače osvojila bronzu u juniorskoj, a srebro u seniorskoj kategoriji. Kakvi su tvoji utisci sa tog takmičenja? Dva dana družiti se sa, da kažemo, tata matama informatike. Kakva su tvoje iskustva i šta je ono što ti se najviše dopalo? Šta ćeš da kradeš od njih onako što se obrazovanja tiče? Šta želiš da postigneš za ubuduće? Najlepše mi je kad sam u okruženju ljudi koji su jako pametni i baš je bilo lepo biti jednostavno sa svojima jer su i oni jako zainteresovani u informatiku i zabavljati se s njima, bilo je baš zanimljivo i razgovarati i odlični su mi utisci. A što se tiče uspeha, ja sam zadovoljan, negde sam na sredini. Znatno je podignut kriterijum za dodeljivanje nagrada, to je neki njihov poseban standard, ali ja sam zadovoljan svojim uspehom, a zadovoljni su i tim lideri srpskog tima koji se nadaju da ću i sledeće godine da budem u reprezentaciji Srbije na međunarodnim informatičkim takmičenjima. Reci mi još samo ovo, s obzirom da su tvoja planiranja velika, voleo bi da postigneš mnogo toga i ja verujem da hoćeš u budućnosti, šta je ono što te čeka dalje? Da li je neko takmičenje u planu u skorijem periodu ili čekamo narednu godinu? Ne bih iskreno znao da vam kažem. Što se tiče takmičenja, ja ću definitivno da se takmičim iz ovih tehničkih nauka, matematike, informatike, fizike, ova standardna takmičenja, opštinsko, okružno, to će biti negde sledeće godine i to nameravam i želeo bih da postignem uspeh i iz ove godine da se plasiram na neko međunarodno takmičenje. I potrudit ću se najviše što mogu. Što se tiče drugih takmičenja i turnira, to stvarno ne znam. Poziv na ovo takmičenje je bio jako iznenadan, znači ništa nisam očekivao, što se tim znači da to može da padne svakog dana.